Vlada Srbije na osnovu zakonom propisanih razloga raspustila Skupštinu grada Pirota i uvela privremeni organ. Privremeni organ je u sastavu koji vidite, ja sam predsedavajući privremenog organa sa 4 člana. Članovi su Miloš Colić, Dejan Anđelović, Vidojko Poneotović i dr. Žarko Todorović. Dakle, privremeni organ treba da odslika sliku lokalnog parlamenta. Zbog toga je Srpska napredna stranka po broju odbornika dobila 3 člana u privremenom organu, odbornička grupa najbolje za Pirot jednog člana i Socijalistička partija Srbije jednog člana. Mi smo svi predložili članove, a vlada ih je posebnim rešenjem odredila, odnosno imenovala. Šta je nadležnost privremenog organa? Privremeni organ vrši sve poslove Skupštine grada i izvršnih organa grada Pirota do konstitutivne sednice koja treba da bude održana posle izbora. Dakle, narednih 2 do 3 meseca. Izbori će biti raspisani tokom sutrašnjeg dana ili za 2 dana, vidjet ćemo, ali će najizvesnije biti održani 17. decembra. Za sve to vreme gradska skupština, izvršni organi treba nesmetano da funkcionišu, da ne bi bilo pravnog vakuma. Mi smo večeras sazvali konstitutivnu sednicu privremenog organa i doneli neka rešenja. Ja ću vam pročitati koje su to rešenja. Dakle, to su rešenja pre svega o donošenju poslovnika o radu privremenog organa, a zatim rešenja o prestanku mandata odbornika Skupštine grada, o prestanku funkcije predsednice Skupštine grada, zamenice predsednice Skupštine grada, rešenje o prestanku funkcije sekretara Skupštine grada, rešenje o prestanku dužnosti predsednika i članove svih komisija Skupštine grada, rešenje o prestanku funkcije gradonačelnika grada Pirota, rešenje o prestanku funkcije zamenika gradonačelnika grada Pirota, rešenje o prestanku mandata članova gradskog veća i rešenje o prestanku funkcije pomoćnika gradonačelnika grada Pirota. Konstituisanjem privremenog organa prestaje funkcija ovih pročitanih funkcionera i odbornika i privremeni organ preuzima njihovu ulogu, odnosno funkciju. Privremeni organ posluje naravno na sednicama i, kao što sam rekao, vrši sve tekuće i neodložne poslove iz svoje nadležnosti. I to sam isto rekao, dakle, njegova funkcija i njegov rok trajanja je do konstitutivne sednice koja treba da bude održana posle narednih izbora. Dakle, sve funkcioniše normalno jer privremeni organ menja skupštinu i gradsko veće i izvršne organe vlasti. Javna preduzeća, upravni odbor javnih preduzeća, direktori javnih preduzeća ostaju na funkciji i potpuno normalno funkcionišu. Privremeni organ ima pravo da formira komisije, između ostalog i štab za vanredne situacije i druge komisije koje su potrebne, pri čemu se samo poštuje da neko od članova privremenog organa mora da bude predsednik te komisije, a članovi mogu biti iz redova građana. Dakle, možemo da ostavimo maltene potpuno iste komisije s tim što ćemo predsednike menjati. Dakle, sve od ovog trenutka funkcioniše normalno, kao što je do sada funkcionisalo normalno, samo sa donekle promenjenim ulogama.